dobrodošli u još jedno izdanje emisije Iskreno i lično, poštovani gledalci. Sa vama i nama je prošle nedelje bio gospodin Jovan Radovanović, a ove nedelje je gospodin Božidar Bole-Stošić. Dobroveče i dobrodošli prvo u naš grad i u našu emisiju. Drago nam je što ste ovde. Niste prvi put ovde, ali tako? Dobroveče, bolje vas našao. Nisam prvi put. Boga mi ima jedno sedmi, osmi, a možda i deseti put. I uglavnom sam dolazio da igram predstave, nisam nikada dolazio da se provedem. Ali dobro, ipak poznat je Bor po mnogim ovim, možemo tako reći, turističkim potencijalima i sve to. Inače, evo da kažemo prvo o vama, pošto ova emisija što kažu iskreno i lično, da kažemo neku vašu ličnu kartu. Odakle ste, čisto onako karijeru, možda za neke koji ne znaju, pošto mnogi mladi ljudi nisu pratili vaš rad. Pa ovako, ja sam po rođenju Vranjanac. Inače sam urođen u Skoplju. Završio sam pozorišnu akademiju u Beogradu, bio 10 godina glumac Boška Buhe, 2 godine u godinu i malo jače u ateljevu i ostalo u Beogradskom dramskom, nekad se to zvalo savremeno i tako dalje. Kada smo već kod glume, otkud baš gluma? Znamo da u vašoj porodici je bilo i glumaca i pevača. Moj brat je Buca Stošić i sedam mladih. Da, sedam mladih Buca Stošić. Jeste. A Staniša je moj dobar prijatelj i zemljak, Stošići smo. Imao sam prilike s njim da se upoznam kad je pevao gore kod nas u zoni Zamfirovoj, negde 70. godina, gde sam ja igrao poteta. I tad smo se upoznali i porazgovarali. On je isto iz okoline Vranja, koliko ja znam. Pardon. A inače, moj rođeni brat je pevač i muzičar Buca Ljubiša Buca Stošić i sedam mladih. Kolega Jove Radovanović. Kada smo već kod vaše glumačke karijere, vi ste imali puno za sebe filmova i serija, ali ipak nekako vas publika najviše poznaje po serijama Siniše Pavića. Jel' tako? Ali ima naravno i ovih partizanskih filmova gde su vas mnogi put gledali. Nisam na sreću i nesreću, krenite kako god hoćete, nisam igrao u partizanskim filmovima. Jedini film koji je vezan za rat u kome sam ja igrao je bio Prozvanje 5-3 o kragujevačkom streljanju ovih đaka. Upravo kad sam ja pripremao emisiju, upravo sam i u toj biografiji našao taj film. Jeste, a partizanski nisam, snimio sam jako malo filmova, jer negde jako davno, 70. godina, je došlo do nekog nesporazuma, tako da je to, taj film mi je bio, što kažu, odstranjen. Ali sam zato na televiziji imao dosta, jer ja dosta sam, mislim, relativno dosta radio na televiziji, jer sam, kako kažu, jedan od onih retkih koje hoće kamera. Zaista, hoće vas kamera. Da kažemo nešto o uopšte ovoj predstavi koju ste igrali i koja je naravno povod za ovo gostovanje u našoj emisiji Joli i Đole protiv nevidljivog. Otkud vi u toj priči? Jova i ja smo nekad dosta davno, 95. čini mi se, sticajem okolnosti bili u jednoj predstavi Dečoj za novu godinu. I Jova je 98. opet na ideju jednog svog drugara rešio da napravi predstavu. Pa smo seli on i ja i napravili ovo što je napravljeno. I boga mi smo do sada igrali 230 i nešto puta. Svaki put sam puno uspeha. A kada smo već kod glume, da li volite više da glumite za decu ili za odrasle? Znate šta, podjednako je teško jedno i drugo. Za decu je teže jer deca su sada malčice razbivena. Inače, u moje vreme ako deca žamore, znači da ja nisam dobro glumio. Teže je za decu glumiti. Po prvi put u ovom kraju, po prvi put u vašem mestu, po prvi put na ovom mestu, po prvi put u vašem i u sopstvenom životu, čuveni mađioničar Đole, sa umetničkim imenom Glupi Đole, ima čast prikazati vam nekolicinu od svojih 200.000 trikova, koje samo on ume da izvede i koje niko na svetu nije video. Obratite pažnju, nema laži, nema prevare, sve je čista, pamet, veština i rad, jer kod nas ko radi, mora da umre od gladi. Čekaj, izgleda sam isprko nešto. Kod nas ko radi, mora da bude prerađen. Sad, obratite da ne bude posle, šta sam gledao, nisam vidio ništa, gledao sam Glupog Đoleta. Evo ovako, postavlja se pitanje, ovdje imamo parče potpuno cele, ispravne, evo vidimo svi, marame. Postavlja se pitanje, može li ova čarobna
čarobni štapić da prođe kroz ovu maramu, logika kaže da ne može, ali zašto sam ja mnogo sposoban kod mene može? Obratite pažnju, posle ne bude ovo ono. Opa, bato, vidi, neće. Nije isto, pa ako neće na jedno mesto, hoće na drugo, upornost je majka svih vrlina. Obratite pažnju, gledaj sad mora 100%, opa! Vidi, opet neće. Jao, glupa glava. Nisam ga posolio, neće na bljutavo da radi. Sa, ti. Evo ga sad, gledajmo vamo. Opala batu, krk. Opa, propade, a gledaj, marava cela, ne fali joj ništa. Hvala, mnogo sam sposoban, mnogo sam sposoban. Da se vratimo na uopšte vašu saradnju sa Sinišom Pavićem. Imamo i stavlju srećni ljudi, porodično blago. Znači, zaista vas, ono, saradnja sa Sinišom Pavićem hoće? Treba se ja da radim i u onom prvom, kako se zove, Bolji život. Da. Pa je došlo do jednog nesporazuma oko podele, tako da je tu promaklo. A srećne ljude sam radio sa Batom Živojinovićem, to je bilo vrlo dobro, a porodično blago tvrde da je to najbolje što je do sad napravljeno, najcelovitije, da ne preteram, baš najbolje. Sa Sinišom sam radio sve dok nisam počeo da radim na Pinku, a onda, ne znam iz kojih razloga, u ove dve njegove poslednje serije nisam radio. Izuzetno sam zadovoljan porodičnim blagom, mada mislim da je tu sem Siniše, koji je bio sjajno napisao, da je tu ogromna zasluga Jace Đorđevića, pokojnog reditelja, koji je bio posljednji savršeni reditelj na našoj televiziji. Recite nam, kako komentarišete današnje serije? Da li uopšte danas na televiziji ima kvalitetnog igranog programa? Znate, mnogo mi je teško da bilo šta na tu temu kažem, zato što ja sam dosta kritičan i mislim da se sve mnogo, mnogo promenilo. Da to ovo što se sada radi ni ne liči na ono što je nekada rađeno i igrani program je uglavnom meni neprihvatljiv sa veoma dragocenim izuzecima kao što je recimo Moj rođak sa sela. Mnogo se promenilo i u načinu rada i u ljudima koji to rade. Da, recimo, projekti kao što su recimo Seljaci ili Selo Gore, Baba se Češlja, šta mislite o takvim projektima koji predstavljaju srpsko selo? Znate šta, nekad su bili muzikanti, ne znam kako se još zvalo, Sekula se ženi, to je bilo, tada nisu nailazili na Bog zna kako prihvatanje, sad kad se to gleda, istina sa ovom dugom razlikom, to sad nekako može čovek da prihvati. Ja sam gledao prvu emisiju Baba se Češlja, to se meni nimalo nije dopalo, međutim kolege s kojima sam razgovarao kažu da je to sada 10. stvar i oni misle da je to vrlo pristojno. Ja o tome ne mogu ništa da kažem, a Seljaci mi se nisu dobili. Kada smo već kod igranog programa i uopšte kod nekih ideja, da li ima danas ideja da se napravi dobar uopšte igrani ili show program, pošto znamo da ste vi učestvovali u show programu Povuci ručnu. Da li danas ima dobri show program ili jedan ostatak takvih? Možda su drugačiji sistemi vrednosti? Znate, ja mislim da je došlo neko neverovatno zbunjeno vreme koje nije zbunjeno samo zato što jeste, nego što je naručeno da bude zbunjeno. Vi pogledajte, nemate ni jednu komediju. Drugo, prave su i mjuzikli gde ne može se nasmijeti ni dve sekunde koji liče na operu. Prosto ne mogu da se otmem u utisku da neko jednostavno ne da da se napravi dobar program. A šta je po vama dobar program i kako bi trebalo da izgleda dobar program? Pa znate, prvo mora da se napravi program koji je suvisao, koji nije ad hoc napravljen, koji nije napravljen po sistemu kako padne ko pivo. Drugo, za takve programe sad trenutno para, Bog zna koliko nema. Vi pogledajte
recimo na jednoj televiziji 90% je kontakt program, taj neko stanista, zovete ljude, popričate s njima i ko što vi i ja sad pričamo, samo to kod vas ide malo, tamo ima celodnevni program je kontakt program. Svaki ozbiljan program traži ozbiljne ljude, ozbiljno, smišljeno, duboko, ali kažem vam, mislim da i vreme, atmosfera, odnosi, da su sve blago razuzureno, da to teško ide zajedno. I kada već pričamo i o dečijim predstavama, deca sada po vama, kakvu ponudu programa deca imaju, ali ipak deca su naša budućnost? Pa niko tome ne vodi računa, ono što ja znam. Nekad je RTS izuzetno vodila računa, međutim i to je sad na jedan određeni način. Pravda vam kažem, ja imam utisak da i to deo ove, da ne kažem zavere, da je deo jednog postupka raspamećivanja nacije. Da li mislite da se samo dešava našoj naciji ili možda i su i druge nacije u pitanju, koje se možda se njima to isto dešava? Pa usuđujem se da kažem da je to svetski trend, ali kako je u drugim nacijama ne znam. Međutim, s obzirom što ako je ovako kao kod nas, onda je to svetski trend. I pokažu to je novo doba, evropske tendencije i tako to. Što mislite vi o toj nekom procesu, možemo reći, otvaranja Srbije kao prema Evropi, dolaske Evrope ovde? Tu su se mnogi neki standardi malo poremetili. Znate šta, bojim se da kažem svoje mišljenje da ne bi ispao protiv državne politike, jer to je poslednja stvar koju bih ja hteo da napravim, ali ja mislim da mi srljamo. Ja nisam protiv toga da se osmišljeno, normalno učini šta može da se učini, ali preplavljeni antisrpskim nevladinim organizacijama, preplavljeni jednim ogromnim pritiskom rasrbljivanja, nisam siguran da smo na pravom putu sa tim ulaskom u Evropsku uniju. I rekao je da će da nas zatvori u mračnu sobu, da nas veže lancima, da nam uvrne uši i zgazi na prs od noga. Jel, drugari, je li istina ovo što govori moj ljudi? Zvore, pa mi smo onda u velikoj opasnosti. Ovoliko, moramo nešto da preduzmemo. Dođi ovamo. Je li, šta ti je ovo? Mišići. Malo su zdročkani. Pa je šta su mišići, a? Sašta! Pa nisu baš nešto. Ni moji, a? Jok. Moramo da onda ste se pripremili, da izvežbamo mišiće, da istreniramo mišiće, idemo! Eto, pričali smo malo o nekim temama koje su opširnije, koje su globalnije, ali da se vratimo na vas i na vašu karijeru. Gde možemo sada, pored ove predstave, da vas vidimo? Ja igram na Terazijama u predstavi Neki to vole vruće. Uskočio sam u ulogu onog matorog milionera koji juri ovu. I baš smo sinoć igrali predstavu i mogu da vam kažem da savršeno prolazi. Naš narod je neverovatno željan i gladan komedije. Ovo je Soja Jovanović napravila maltene remek delo, jer je jedina koja je umela da napravi musical. I to je bilo sjajno. I sinoć Goncić igra izvanredno, ova Ivana igra izvanredno, svi oni igraju izvanredno. Kada smo već kod predstava, da li vi više volite da radite predstave, da glumite u predstavu ili da radite recimo na nekom filmu, na nekoj seriji? Da li postoji uopšte neka razlika tu? Ogromna je razlika. Film i serija, televizija u principu su mnogo, mnogo lakši od predstave. Predstava traži veliki, traži zidanje, baš onako pravi, ozbiljan posao. A ovo ne kažem da je neozbiljan, ali ovde možete na
inspiraciju, sjajne stvari da napravite i da ne morate da ih ponovite. A na sceni morate uvek ponovo iz početka i to može da vas drži 20-30 predstava, ali već posle 30. čovjeku padne raspoloženje. Da. Kada reč o predstavama i uopšte o radu u tom nekom pozorištu, koja je vaša poruka mladim glumcima, dakle, i nekim uopšte vašim naslednicima u poslu, možemo tako reći? Pa, znate šta, ja mislim da je osnovno da naši glumci počnu da biraju šta će da rade. Istini za volju, besparice, narod nema leba da jede. Tako da sad više niko ništa ne pita gde ga zovu, šta ga zovu, kako ga zovu. Ako ikako mogu, neka biraju malo gde idu i šta rade. To je osnovno. A drugo, da što kažu, saučestvujem, da smo svi u istom čabru, pa se spasavamo kako znamo i umemo. Uopšte, dakle, igrate za decu, družite se sa decom, radili ste ranije, pretpostavljam, neke dečije stvari, dečije predstave. Recite mi, kakva je razlika među dece sada i dece tada? Da li su deca sada malo možda mirnije, da li im je možda teže privući pažnju u nekom predstavu? Deca su se puno promenile. Ja sam iz Boška Buhe svoje vremenu, gde sam sjajne stvari radio, otišao onog trenutka kad sam video da me deca ne slušaju. Jer u tih prvih 7, 8, 10 godina, kad igramo predstavu, to je bila totalna tišina, oni su to upijali kao da su stvarno ušli u bajku unutra. Međutim, kad je došla televizija, oni su se počeli da razbijaju polako i sad su deca, evo danas kad smo igrali, zalepe se za jedan deo, pa onda počnu da žamore, pa se opet zalepe, pa žamore, tako da im je pažnja, nažalost, malo razbivena. I pitaću vas evo sad za kraj ove naše emisije, ono što sam pitao i u prošloj emisiji gospodina Jovo Radovanovića, da li su ljudi u Srbiji izgubili smisao za humor? Ne. Znate šta, ljudi se prilagođavaju, mora se priznati samo, imajte na umu. Ova se nacija održala i u mnogo možda komplikovanim ili težim vremenima, pa će i sad. Nisu nikako izgubili smisao za humor, jer, evo sinoć kažem, to je neverovatno, aplauz i smeh, na sve moguće. Međutim, nema, i kad prave Nušića, oni ga tako ga izvrandupe i okrenu da on više ne liči na Nušić i nije smešan jednostavno. Znate, to neću da pominjem sad i meni. Nemate komediju, nijednu. Imate gore u Zvezdara teatru jednu ili dve, koji su tako pristani, dugo se igraju, i sad niko ne postavlja komediju. Ostapa Bendera, gledao sam preko televizije, se čuje Bože. Da li možemo da vas vidimo u nekoj seriji uskoro možda? Ne verujem. Situacija je takva da ne verujem. Hvala vam na ovom razgovoru i nadam se da ćemo se ponovo videti u našem gradu ili nekom drugom priliku. Hoću vrlo rado, kad god bude bile prilike. Dragi naši, bio je ovo Božidar Boleš Stošić, iskreno i lično za vas.